Pozdrav YouTuberi, kao što vidite u današnjem klipu igramo Minecraft Skyblock preživljavanje. Ovo je treća epizoda. I da, ovo bi trebalo bude četvrta, mada treća epizoda je se slučajno upisala. Ali pogledajte šta sam radio u trećoj epizodi. Pravi sam ovdje kao neki bazenčić da bi pecali ribu. Malo proširio farmu. Ovu farmu i ove farme i ovo ovdje. Tako kao u današnjem klipu sam planirao malo onako da uredim ostrvo, kao što vidite snimam sa facecamom. Pa tako idemo na posao. Ajde ovdje drva da nisam. Kupimo što više drva. Neka ga neko tako opada nešto sam. I promenio sam kameru, više ne snijem samo sa Killcam, sa drugi program. Pitanje. I ovo belo drvo je strašno, tako da im ne gaćam. Da pokupimo 1 milion, treba za posle. Planirao sam da napravimo kuću drugu, mada rano je još jednu kuću. Tako da u ovom klipu nisam ništa naročito planirao. Nisam pravio spisak recimo preklip. Tako ovdje. Tu. Ne znam koliko sam puta posejao u lubenicu, lubenicu i... Ne mogu sam kako se sad zove, nije bitno. Još neće biti zrasti. Ali dobro. Nije mnogo da prošlo. I dobro biti. Onda dostajemo ovo. Ovako. Znači imao sam i više stvari, ali prodavao sam i kako se kupi set. Sigurno sam prodao sve. Da, planirao sam malo da skupimo kamenčići. Ovo epizod, to sam vidio što je isplanirano. Malo grunije, šta ćemo? Neka bih razmišljam mrzim kamenčići. To se kupiti. 3 kamenčića. 4. Sve kupit ću 6 komada. Znam zašto imam 16. Zašto baš 6. Ajde, 6 je. Sad. Ovo odmah da ostavim. Vidimo što da li mogu pomoćiti, ne. Onda ćemo 3. 24. 3. Ovo ovdje 18. Da malo proširimo, sam se nekako. Pa da krenemo da proširimo.
Da, mislio sam snimati Hunger Game, ali sam si ipak predomislio. Samo sam ovo opet malo da proširim, da pokupimo lišće, da će biti ono specijalno. I ovdje će biti... Da, farm, što sam rekao, što se tiče farm. Mislio sam da produžim, to što sam ne planirao u glavi, to je ljavajuće stvari. Sad da pokupimo kokardi. Da moramo opet da pokupimo. Svakako moram da rastavim ovaj drugom. Do toga se osjetno da igraju i da nešto svakako. Tako. Kao što sam rekao, epizoda neće biti pretežno velika. Odmah ću sad već da prekinem snimanjem. Čisto onako samo sam probao. I ako hoćete nekih prijatelja, mora biti sam Minecraft. Da smijem sa facecam, što vam kažete u komentaru. Biću raspoložen. I to je to.